klanjaš ove sve odavde. Sve odavde sklanjaju ovu ljudi, djecu. I tamo imamo slučaj sluši dok ne završi utakmicu. Hop, top. Znači stavi tamo dvojicu i ode tere tamo. Da bude čaži. Da mogu da, okay. Da mogu te igrači izlaziti. Važi. Samo iza tamo, da, evo. Ali ima neka dekeja utakmice, nešto. Ne može, gospođa, pa ja bih rado vas pustio na tribina, sam vele da modem. Ja, nemoj se ljutite vi na mene, delegat je tu. Ne, ali ovo je karikatura, ovoliko ljudi se skupi, bolje da su pustili. Bolje da su pustili na tribine nego ovako. Je. Ne, ne, ne mislim na vas, nego zbog saveza. Ovako se, kurac, oni bola sata. Ovako se skupi. Aco, stani ovde, teraj te ljude tamo. Ne smije niko da ti bude u ovom prostoru. Sad ću ja da sklonim, čim se završi. Ovo ili sve. Ubuči marker ti iz oki, ubuči marker, ne može stvari. Ne može odbiti. Ovo, sve od tebe, ovo. Ovo će gače. Dule, idu ubuči malo i za ogra, ljude odade. Da mi gače mogu da siđu dole, lepo, normalno. Da lega da ne bude stvari. A ono napred. Dole da isklonim tamo njelo. Ljub, tamo stavi Zdravka, Zdravka da ne može da uđu djeca dok ne bude se sve izašli. Da ih teram tamo svi ili... Ne moraš ti go teraš, ove ode tu, samo ovaj prostor mogu futbolere prođu. Pusti ljudi na tribine nego ovako stoje ljudi napolje. Neće delegati pusti. Ne mislim na vas, nego na delegata, mislim i na savez. Na savez. Pametnije da stoji 100 ljudi na tribinama nego 100 ljudi ovde, u malom prostoru. Suluda priča. Utakmica, prvenstvena utakmica, čovječe, prvog tima, ne može stojati. Što se ljutiš? Kako je tako loše, da kažem? Ne, nisam se ja bakćao sa Tijenom, tek sam na polu sezonu krenuo sa njima se bakćao. Moj sin je igrao za Bežaniju kao omladinac, kao omladinac, 95. godište, ova desetka bela. Dok je bio još Žakula trener kod omladinaca i Mljuja i ta ekip. I kad je trebao da pređe u prvi tim, nisu ga u prvi tim uzeli, nego ga poslali u Jedinstvo iz Surčina. Kraj je ovo ovde završio šećeranice. A dobro! A gle, ako je on zadovoljan... Ne, ali čudno je, to je bila politika Bežanije. Znači, oni su to, to je bilo, ne znam, i Igor Radić, možda znate njega, to je ta generacija. Ne možeš da gledaš ti mladince i prvi tim, pa rače sve. Ne, ali hoću da kažem, nijedna, to je odlična generacija mladinaca bila, nijedan jedin igrač iz Temanijske pike nikad nije zaigrao za prvi tim. Znači, neverovatno. Dovodili su strani igrače, a nisu svoju decu. Naš fudbal je čudan, pa šta da radim. Gde si?
Dođi bre na kapiju, stani tamo na kapiju da deca ne uđe na teren bre. Ubiću te bude lišao na teren neko. Znači na kapiju belo stani, znači ne smije niko da mrdi. Znači ne može da uđe dok ne završi utakmica, dok i da se pokupe zastavice i onda mogu deca dođu. Ma znam bre, uđi na kapiju bre, Zdravko, nemoj me zjebaš sada da se svađa s tobom bre. Na kapiju stani bre, ajde. Na belo, ajde. Zoki, idi tamo kod Zdravka, pomozi mu života tu. Ćao, stani mu tamo na kapiju, da ne pušta nikog. Mora se pokupe zastavice kad se završi utakmica. Ne uđe teren, idi tamo. Sad sam upelo ono odande.